Znaš šta je da je najveći sad zamka za voditelja? Ajde. Odakle krenuti? Nemoj samo predaleko. Ne, neću predaleko. Ja sam naučio kad je ova situacija, neću ništa da tražim od tebe. Ja ću da dam ono što ja imam. Dobro. A toliko toga imam kad si ti u pitanju. Evo, slušam. Evo. Ali zar nije divno primam. Što pamtimo nešto? Zato što to nije to ulagivanje. To je u stvari znak nekog trajanja koja je posljedica ozbiljnog truda, rada, ulaganja, odbijanja, pa trajanje postojanja. Je uvek posljedica ogromnog rada i truda. I znači, ne postoji ništa što je brzo to. A ti si odličan svojih... primjer za to. Odličan primjer za postojanost, ali i za kvalitet. Ok, znam igrom slučaja, znam i privatno, ali me zanima kad bi ti sad procenila šta je glavni, suštinski sastojak tog trajanja, jer to tvoj... Odnos prema poslu koji je uvek bio izuzetno strog, izuzetno profesionalan do nekih granica koje retko ko doseže. U smislu odbiti ljude, odbiti projekte, odbiti način na koji reditelji hoće nešto da rade. Da. Je li to je to? Pa možda to. Ja mislim da možda ja sam prestroga prema sebi, ali i prema okolini. Da. I nije uvek lako, nekako potrebna ti je snaga i da prevaziđeš razne neke nesigurnosti i kad kažeš ne, ali mislim da je mnogo bitno šta odbijaš. Pogotovo kad pređeš neke godine, onda je stvar ukusa, isto također mnogo bitna stvar. I način kako se razvijaš, jer onda se posle određenih godina vidi se u stvari šta ti nosiš, čim isijavaš iznutra. I to što nosiš, to prosto negde u svakoj pori tvoga lica se vidi. Čak se vidi u tišinama karaktera koji igraš. I sve se vidi. Znači, ne samo šta radiš, kako hraniš svoju dušu, kako živiš, prosto se vidi. Da. E pa, ali ovo je sigurno ja mislim i dalje da imam dosta toga da učim i da istražujem. I zato, hvala Bogu, imam pozorište, a ne bih to rekla da imam snimanje, da bi pozorište ipak moje oaza, utočište, mesto moje slobode gde ja istražujem, da bi kad dođe neko snimanje mogla da pokažem. Da se malo pustiš. Ja se u pozorištu više puštam, čini mi se, ali mi on treniram u pozorištu, kad sam rekla sloboda, mislim, to je prostor gde ja oštrim svoja čula, svoj način razmišljanja, sebe popravljam, istražujem. Zahvalna sam stvarno za tom, vrlo sam zahvalna što imam mogućnost i prostor u pozorištu i takve uloge, da ja udaram ja i u zid, ali ipak imam prostor gde mogu da stalno nešto malim koracima idem napred. Tako da, i onda sam spremna u kadru, prosto svejedno mi je šta je oko mene, kad ja u načinu razmišljanja, kad prilazim nekoj ulozi, karakteru, meni je pozorište mi izoštrilo i spremna sam ispred kamere. Kad kažeš isijavaš iznutra, pre nego što je ona počela profesiji, ja sam stvarno htio da te pitam šta ima u tom Trebinju? U Trebinju, eto to. A ne, ali ozbiljno, šta ima? To je moj grad, moj rodni grad. I ja sam sigurno subjektivna kad je u pitanju. I često se pitam šta je to, poslednje vreme toliko ljudi dolazi koji nemaju veze sa tim gradom, kupuju stanove tamo ili žele da provedu 2-3 dana. To je jako mali gradić, ne znam, ne pruža neke mogućnosti, ima zanimljiv okoliš, na dobrom je mestu, na tromeđi je, ali ima neko zdravlje, ima nešto, ima neka lepa energija, miris Mediterana, a opet ta brda i nije na moru, sve isto samo mora nema. Imam nešto za tebe, imam nešto za tebe, ja volim da nekako se pohvalim da mogu nekom nešto da poklonim. Dobro. Specijalno za tebe od nas ovde za početak. Ja mislim da je tvoja omiljena pesma. Tako sam negde pročitao. Stvarno? Da. Jel možeš, Danijele? Dajte odmah, dajte da vidimo da li je to ta koju Nataša obožava. Može? E da, jer je pjesma je Mira Medunjane, ni ona ima taj tu nijansu, tu emociju, jer meni se čini tog rada i
tu lepotu tih odnosa. Premda je ona Bosna, ona je se Vdalinka, ona je ovaj... Ali dobro, evo ja koji sam centar Beogradski raspoznan, meni to nekako deluje i kao taj prostor. Kad sam pitao o Trebinju, ima tu 6 godina je bilo pre neki dan, kada je Glogovac u pitanju. Jedna od tvojih uloga, Klopka Srdana Golubovića, koja je bila naš predlog za kandidata za Oscara, bila je upravo izvedena iz partnerskih odnosa tebe i njega. Šta kažeš u ideji da si imala priliku da i u tvojoj klasi i u onome što si radila igraš sa najvećim i tako gradiš svoje ime koje je danas to što... Pa znaš kako, Glog je bio pre svega moj prijatelj, tako da je ovaj... Pa onda kolega i to je uvek tako nekako isprepletan uvek bio taj naš odnos. Mi smo jako dobro funkcionisali, isto da smo krvna grupa. Ali moram da kažem, kad smo kod krvne grupe, evo sad sam, kad smo gledali Kožu, stalno sad je to i danas tema, i mislim da smo jako dobar paristo Ljuba Bandović. On je tako rasan, glumac, božanstven. I to je taj, kad vidiš, gledaš, kada kažem, dobro, ista krvna grupa, isto, to je nešto. Organski. To je sa Glogom, su meni stvarno bilo nekako, i privatno smo se znali jako, jako dobro, što je nekad moglo i da smeta. I poseban neki odnos. To je prosto uvek funkcionisalo i na sceni, i ispred kamere, to je... Kod nas ima to nešto Hercegovaca vrlo prepoznatljivo i na toj nekoj žici funkcionišemo pre svega. Pa iz toga može biti neke povišene emocije i možda, znaš, ide uvek tako, možda je više strasti nego što treba, ali zato kad se desi prava stvar, onda to... To nema granica. Onda nema granica, onda odlazi, odlepljuje se od poda. A nas je to baš povezivalo, baš... ta neka, mislim, hercegovačka crta. A nešto što je definitivno pomerilo granice je Koža. Granice očekivanja, granice percepcije, granice... Otišli ste u neke dubine koje... Verujem da su i vas kao glumce iznenadile u nekim momentima. Šta je to što je kliknulo da ta Koža buže... Meni je jako drago da to kažete, jer smo pričali pre ovoga. Jer meni... Ja sam imala ogromnu odgovornost. Bila sam veliki fan mesa i kostiju i čak sam imala tremu kao kako ću na prve probe, ali taj reditelj je zaista sjajan, Hajduković, Saša, i on je tako nekako nežan, a čvrst i tačno zna šta hoće. Nikola je napisao sjajan tekst, međutim, Nikola nabaca, ali on ti da glavni ključ kako da rešiš sve. Ali on nabaca 1000 nekih stvari tu. I opet Hajduković je dobar su tim, to je sve timski rad, on prođe, raščisti taj prostor za glumce i svi smo nekako se trudili da damo najbolje od sebe. A kad je počela serija, meni se činilo da nekako ima neki mnogo spori ritam, mnogo mi je bilo teško na teško, pa i muzika ispod toga, da sam se jako plašila kako će ljudi da reaguju. Meni, recimo, kosti su me od prve epizode kupile, što sa Kožom mi se nije desilo, možda sam imala prevelika očekivanja. I bilo mi je to teško na teško i kao nigde nisam mogla da udahnem vazduh. I ne govorim o glumcima, glumci su jednako kao u kompletnom utisku mom. I te kasnije mene uhvatilo negde na... ne znam, 5-6 i sam se pustila i ono 7 je bila kombinacija i rekla sam dobro, samo smo se čuli i pisali poruke jedne drugima. To je moj utisak bio. Ono što... Ja ti kažem moj, pre nego što mi ti odgovoriš dalje sa to. Ja hoću ti kažem ne zato što si ti tu. Bili su i neki drugi. I Nikolina Friganović, Stana Banana, spominjao sam i onoliko posjeća opet. Ali ja sam počeo stvarno da gledam... Ja sam ušao u seriju kada se ti i Ljuba pojavili, kada se desila Milica Janevski, kada se taj deo... Da, mnogi su pisali mi ljudi upravo to. Zakovitlao. Da ih je to nešto kao... Onda sam ušao u seriju i više nije bilo puštanja. E, baš mi je drago zbog toga. Onda nisam mogao, a da ne čekam šta.
I drago mi je da su i drugi to primetili. Jesu, zaista su, baš su takvi komentari bili, ono, kad ljudima na mreži što mi pišu. Ali svako od nas, mislim, napisani su dobri karakter, ali svako od nas je dao opet, naravno, svoj neki pečat ili ti likovi, to su vrlo složeni karakteri sa teškim sudbinama i nije sve ono što vidiš u izlogu, nego mnogo toga je iznutra koje moraš da kriješ da bi opstao. I to je najlepše kad ti imaš eto tu mogućnost, kao što smo imali u koži, da napravimo te karaktere, da uđemo u te tamne strane naše psihe i odnosa svega, tih toksičnih odnosa koji su opet posljedica vremena u kom se, sad je ovdje konkretno u pitanju Banja Luka, ali to možda se odnosi na bilo koji grad ili mesto, jesu to okolnosti, da kažeš, posle ratne, sigurno ostavile dosta traga i u karakterima i u prioritetima u samom društvu, ali to i dan danas traje. I danas je isto hijerarhija potpuno... Znači, čemu smo one i ja pričali? Potpuno suprotno od onoga što bi trebala da bude, jel tako? Da, tamo gde je novac, tamo je, jel, sve. A to ne sme da bude tako, postoje nešto što je mnogo važnije od toga. Nije ono što su oni takvi, nego ih je neko napravio da budu takvi. I okruženje, i situacije, i sve ono što su prošli. Sve, upravo tako. Ono što je najzainteresovano, o čemu smo diskutovali, je to što je to toliko plastično napravljeno. Svi ti ljudi, svi ti likovi, pa tvoja žena koju igraš, koja je u svakom lomu i gestikulaciji, krupnom kadru pokazuje se. Pa to je žena, da, prosto kad napraviš jedan pogrešan korak u životu, dobro, jedan pogrešan korak u životu napraviš koji te odvede do, ne znam, i svaki, uđeš pogrešan vagon i svaki sledeća stanica je pogrešna. I nema tu, i ti dođeš u jednom trenutku do kraja i znači njihov odnos počinje kad to sve već preliva. Kad je posljednji vagon udario u zid i više nema gde. I onda je to zanimljivije, to šta kriješ, šta je iza svega toga, ali to je već preliva. To je već... To je nema. Pogrešan, potpuno pogrešan vagon. Eto, tako je ona ušla u pogrešan vagon i kad najmanje očekuje, baš na vrhuncu tog pogrešnog izbora pojavljuje se čovek iz njene prošlosti i neću ništa dalje da otkrivan, imate još da gledate. Fantastična glumačka ekipa. Ja, sjajno. Kažu, nije samo do tebe, čak i kad hoćeš. Ne kao tebe, nego kao do glumce, nego i one koji te okružuju i stvaraju ti situaciju da postojiš, kaže Miki Manojlović, u trenutku kad nešto radiš. Najvažniji je tim. Janevski, Bandović, Nikola Pejaković. Nikola Pejaković, Amar Ćorović. I Amar Ćorović, jeste. Ni malo smo imali. Zatim Jovana Gavrilović kao moja čerka. Ništa te ne slušaju. Ništa te ne slušaju. Sjajni su, zaista su sjajni. I bez dobrog tima ne postoji. Pa to je jedan od razloga, isto kada vidiš nešto, dobiješ nešto jako dobro na papiru, pa zvuči ti, onda ti kaže ko ti je kolega, neke, i ti shvatiš da nekad prosto moraš da oceniš da li je tebi mesto tu ili ti nije mesto tu. Divno je kad je ovako, kad si ponosan, kad si delić neke velike ekipe, ali nije to tako čest slučaj. Još ću se samo palo na pamet, nisam je vidio kad kažeš ono, svaki put razmišljaš, pa se preispituješ, pa se oštriš tamo u pozorištu za nešto pred kamerama. Ja kad pogledam ove sad nagrade, stvarno možda nisu, ali najmlađe dobitnice, ma ne, pa čekaj, najmlađe dobitnice Žanke Stokić. Pa toliko ovih nagrada i za Klopku i za Spasitelja. Za filmove sam stvarno dobijala dosta, sve što sam radila, bila sam, čini mi se, nagrađena i kad je možda i trebalo i kad nije. Ja za pozorište možda nije tako. Ja sam mnogo više, kad bi meni bile parametar nagrade, kao što sam nekad, ono, kao, jao, pa da li ću dobiti nagradu ili neću na nekom festivalu, sad sam se potpuno oslobodila toga jer su me sve noge preskočile i za nešto što je stvarno, mislim, bilo za nagradu. Jer mislim da mogu da se ono, sa strane stanem i da kažem ovo jeste, ovo nije. I preskakale su me dosta. Uvijek je nekako, u pozorištu postoje neki ljudi koji uvijek, neko će te voleti, neko će te osporavati. Ljudi koji po tim festivalima raznim, možete da kažeš, to je jedna ovako, to je jedan zatvoreni krug ljudi i tačno znaš, ja tačno znam kad mi kažeš ko je u žiri, ja tačno znam šta oni vole, šta oni mogu da prepoznaju, ne mogu ni da prepoznaju iz nekog drugog, nego mogu da prepoznaju samo iz sebe. Pa onda ide ono, red je ova ili nije red, ona, ja nikad nisam spadala ni u kakve te redove i
ali ja sam se stvarno toga oslobodila. Ja danas zaista i kad radim nešto u pozorištu, ja uopšte ne mislim, nemam nikakvu, imam samo odgovornost prema sebi i prema svom timu. I želim i da, i zato sam zahvalna što ja tu imam tu mogućnost i da kroz tu neku ulogu mogu da pokažem moj stav o nečem, ono, sebe, da jedan slobodan prostor gde mogu da maštam, gde mogu da se igram, gde sa kolegama mogu to da razmenjujem i to mi je neprocenjivo. I ja uopšte više ne razmišljam. Pa ni o kolegama, divno mi obožavam kad im se dopadne. I onda si ponosan, srećan si kad dobiješ neku potvrdu, ali ako izostane, apsolutno mene zanima. Ali to je najiskrenije. Što je divno kad čovjek postigne taj mir. Sad, pa ja oznam, ne zanima. Zato što postoje ljudi koji će vam uvek samo tražiti grešku u vama i ako si ti ovisan od toga, mislim, to je zaista jedan, ono, put do pakla, jer mi u našim previranjima, našim preispitivanjima često nije pakao, je možda teška reč, ali sigurno su to neke krize stvaralačke i tako dalje, stres da ne govorim. I ja sam se toga konačno već potpuno oslobodila. Napasti, ja mogu da kažem napasti. Onda samo sam odgovorna isključivo prema svom timu i prema sebi. I ako je nama dobro, i zaboravljam najvažniju stvar, publiku. Tako je. Znači, najvažniju, znači, mene publika uvek volala i evo, sinoć sam igrala gospođicu, pa i tu gospođicu pre 10 godina, sećam se kad smo izašli pa dočekali su nas na nož. Strašno je bilo. Nisu nas pozvali na jedan neki veći festival. Pa ja gledam sinoć, do poslednjeg sedišta je puno, velika scena, jugoslovenskog balkon, sve. Evo, 11. godine da igramo, u sali su mladi ljudi, ovacije smo doživjeli na kraju. A pritom su kriterijumi ostali. I to su te pobede. Ne znam, i to su te pobede neke. I sinoć sam opet osjetila na sceni, nešto sam potpuno drugačije igrala. To je ta sloboda, probala sam nešto potpuno drugačije. I onda kad se sve to završilo i kad sam videla da je to uspelo, to što su neki drugi tonovi, neke druge boje s kolegama, neke druge razmene, i oni su me pitali, pa smo komentarisali pred aplauzom, onako uzbuđeni, jao, što se desilo noćas. To nema cenu. Došla sam kući sva, kao da sam sedala, pila kafu, ne igrala 2 sata predstavu, nisam bukvalno sišla sa scene. E, to je ono što je neprocenjivo. E, to je kad ti kažem da ideš dalje, da napreduješ. Nekad nešto promenim, pa nas shvatim, nije to to. Nisam krenula dobrim putem. Ali je najvažnije da ti istražuješ, da ti ideš, da prosto probaš. To je meni najvažnije. Ali idi Magmet. Bilo mi je zanimljivo. Zanima me kako si tu pobedila. Evo i sada kako pričaš, sa koliko ljubavi, sa koliko strasti, sa koliko pasije. A u nekom intervju si rekla, sedela sam strane, prišao mi je Jagoš Marković, meni su samo lile suze niz lice, jer mi je bilo strašno da 2,5 sata ne prođe ništa ljudsko kroz mene. Tako je, tako je. A sada, da. Zanima me ta Lady, kako je ta Lady Magma prošla kroz me. Drugačije, ono, nažalost, što ja ne mogu da, što mi je strašno, to je što narodno pozorište na velikoj sceni to igraš 1 put mesečno. To je nedovoljno. I ti si već i to pod nekom presijom, da sve izgovoriš, da se bude kako... To nije podsjećanje, ja od celog, kako otvorim oči, ja sam u tome i tekst nešto o čemu više ne razmišljam, naravno. Ali to ipak nije tako jedna lagodna pozicija, ti možeš da ideš dalje, a mi smo tek to nekako, tek na početku. I ja zaista mislim, mi maksimumu smo dali od sebe i sve što smo znali, i ceo tim, i Dugalić i ja, ali naravno da ti osjećaš da još bi mogao, da još istražuješ, da još ideš dalje, ali jednom mesečno kad ti to igraš, ti nemam tu hrabrost. Počne malo nešto i onda se vrati na ono što je uvežbano, što je sigurno. Jer prosto jednomesečno za Šekspira, za tako najteži, mislim da je to najteža uloga koju sam sada igrala. Jeste, zaista je najteža. U pripremi bila. I zbog raznih tih stvari. Ali to je na kraju moja Lady Macbeth, mislim, moje Jagoševa, jel tako? Eto, to je, isto tako postoje ljudi koji obožavaju, to je komad koji kao slav dolaze da to gledaju, postoji koji opće, naravno, osporavaju, ali to je nebitno. To je nebitno. Nebitno je ovo, meni samo
eto, kad gledam, žao mi je tu što nemamo, eto, barem još neka dva termina mesečno, da bi mogli to potpuno da se razigra još na način koji je neophodan. Koja je obrnuto od toga? U kojoj se osjećaš, pomenula si gospođicu, od trenutno igrajućih predstava? Koja je ona u kojoj ti je jako dobro samo i sa sobom? Jokasta Edip. Aha. Jokasta Edip. JDP, je li tako? Da, ali mi to igramo po 5-6 puta, evo sad, ovog meseca, mislim, 5 puta mesečno, 4 minimum. I to mi ćemo se 19. slavimo 50. predstavu. Što je ovaj... 19. februara. Sad, da. Ali da ti pitam nešto, bez obzira na svoje zadovoljstvo kad igraš u jednoj predstavi, a znaš da je dobra i dobri su partneri i publika uživa, je li znači to nešto u vašem svijetu da kažeš, opa, za moju predstavu, pa nema karata mjesecima unapred? Pa ne, znači, nije za moju, za našu. Pa dobro, ne, ti si nam sad tu najbliža. Da, da, ali za našu, da, to znači. Da, mislim, divno je što se, recimo, Magbet, ja se sjećam kad smo rekli da, kad je Jagoš tražio da se postavi Magbet, da je čak sama uprava u Narodnom bila malo skeptična, ko će to danas zagleda tu temu. To je prodato kako za 5 minuta se proda sve na blagajni. A za Edipa su i ne znam koliko hiljada već sada ljudi, ima lista čekanja. Hoćeš vam nekad napraviti neki ustup? Ja još uvijek nisam gledao. Stvarno? Majke mi nisam. Eto to, hoćeš stvarno. Hoću, ja imam specijalnost na blagajni. Ovo je preko veze. Ali stvarno imam divnog ovaj Zokija na blagajni. Proza, stvarno nema kada. Nema, ne možeš, stvarno, pošto je već to lista čekanja, ne znam koliko, stvarno je 3-4 hiljada ljudi. Sjajno, grozno i sjajno za pozorište. Hoću ovo da te pitam. Spomenuli si malo pre Jagoša. Da. Kada kažeš nešto je do mene, a nešto je do partnera, Kalkanski krugovi kao serija, i to sam negdje pročitao. Mi sve vreme pričamo o Luševiću izbog ovog Ruski konzul filma koji je njegov posljednji. Kada si snimala Kalkanske krugove, ti si rekla, prvi put sam radila sa njim. I onda sam izgorela u želji da dam što bolje, da se posavetujem, da se konsultujem. Nije Milan Karadžić nije mogao da veruje kad je video mene u jednom trenutku. Kaže, ti zaista imaš tremu. Kažem, ja se omiljeni glumac kad sam bila klinka i uopšte on tako ti visok, on je bio jedan od tih naših učitelja i on, njegovi standardi su užasno visoko postavljeni i način kako on razmišlja, kako radi i u pozorištu i ispred kamere je nešto čemu se ti diviš i čemu ti težiš. I onda sam imala odgovornost, to je mala neka scenica bila, ja sam tu namaštala, meni je mozak radio, te sam rekla, i onda smo noć pre toga otišli, u selu smo nekom bili da probamo, sam rekla, da li možda može, možda može, i onda kad sam ja videla da je on sjajan partner, ja sam počela samo da pucam iz svih oružja. I onda on se smejao, bilo je divno, rekao, tako mi je žao, i on je rekao da mu je žao što imamo samo tu scenu. Baš smo uživali, ali i već sam se bila opustila, kad su padala kamera sam bila opuštena, ali istinski sam imala tremu, ne znam, to je Aleksandar Berčak, jedan od tih, jel, koja bi imala tremu, Bogdan Diklić, to su te neke visoki standardi glume gde ti kad uđeš u kadar, uvijek misliš samo da nešto ne pogrešim, da je tu uden dobar partner, da barem vratim kako treba, znaš, ima ih još, ali... Zanim sad spominju, viš, Glogovac, Jagoš, Laušević, kako se nosiš sa gubicima? Kako to stavljaš? Kako moraš, ali ideš, čovek mora dalje da ide. Tako je valjda nekako, ne znam, trebalo suđeno, ne znam. Da, nismo zamišljali da ćemo u jednom intervjuu. Da, nije samo to. Poslednjih nekoliko godina, znači, ne samo kolega, nego i nekih divnih prijatelja i najbližih, ja to tako otišlo i kako mora, ono, kako mora. To je stvar odluke, da. To je stvar odluke, jeste. Ali nekako, ali tu su neki, ja znaš, ljudi koji su otišli, oni su tu ipak. Deo njih ostaje. Jeste. Ja tako, meni je lakše da razmišljam da su oni negde tu, nekad malo popričaš i nekad se obratiš i kažeš šta je, ovo je za tebe, ovo je ovo. Evo, bilo bi ti ovo drago da vidiš i tako dalje, ali često... Bio bi ponosa na mene. Tako je, i često spominješ i nekako su tu. I onda se i dalje tu. Vadi nas iz teških tema, molim. Ne, ja sad gledam, bilo bi mi draže da Natašu, koja ovako, ali gledamo i neke fotografije, hoću da ti kažem samo da ti se stvarno zahvaljam za dolazak danas u emisiju. Da.
I zbog svih emotivnih i teških i drugih trenutaka sa kolegama i kroz sve što si prošla. A ovo je privilegija da iz naše ljubavi prema tebi budeš tu i da pričamo o tome što radiš ovoga trenutka. Tako da... Čekaj, u ovom trenutku šta još? Čekaj, ja ću ti kažem, ja sve znam u ovom trenutku. Ono što sam ti pisao u tom jednom teškom trenutku, sam ti napisao, ja sam gledao tu i postoje neke uloge koje su možeš da sklizneš i da budu određene i ovako i onako. A onda ti to uradiš tako, prvo da ja poredim, drugo da bi... Ja kažem, kako si ovu vračaru odigrala? To je tako težak meni zadatak. Ali jeste, klizav je, mogla da bude... To je strašno. Prvo, ja ne verujem uopšte u te stvari. Ne volim da pričam, da prisustujem uopšte kad su u pitanju te sve okultne sile, magije i tako dalje. Stvarno, to je tako jedan svijet koji znam ja da negde on postoji, ali to je toliko daleko od mene. I ja... Što bi rekao jedan monah meni davno u zavali manastiru pored Trebinje, zatvori prozore, Nataša. I ja tako, kad osetim bilo kakvu energiju lošu, a ne daj Bože da idem dalje kad su u pitanju te crne magije ili ne znam šta, ja prosto zatvaram, niti me zanima to, ni da gledam, a kamo, mislim, ništa. Međutim, desio se taj projekat i ja moram da kažem, u drugoj sezoni Igor je Đorđević, koji je to režirao, uspeo je da nekako da se probije kroz taj vrlo naporan, težak materijal. I on se inače bavi dosta psihom čoveka, njega to zanima i to smo videli u Bunaru, to je serija koju ja mnogo volim. I ulogu i tu seriju, i to ćemo raditi nastavak, ali kroz ovu, zahvaljujući, eto, zajedno sa Igorom sam se probijala kroz tu kroz taj lik vračara, kako mi se zove, Lajne. Ali nisam je volela. Ajmo ovako, nisam je volela. Jer toliko mi je teška bila ta cijela priča oko nje, oko toga. Nam je drago kad si mi napisao, još neki ljudi kad se zove rekao, dobro, ajde, nisam se... Jer sam ja mislila na drugu, sigurno ću preći s one strane, da će reći svi kao... Veliki zadatak. Veliki zadatak ste dali sebi. Te kombinacije prošlosti, budućnosti, dok se uđe u celu, ali jedan od tri stožera cele te je bila tvoja Vlajna. Ne, nisam se pogledala, ali videla sam neke, što mi je Igor slao, mislim, pošteno je odrađeno sad kako, ne znam, a pošteno do kraja, pa sad... E, to je tradicija. Pošteno je odrađeno. Pošteno je odrađeno. Molim lepo. A ne znam, eto, toliko mogu da kažem. Ajde samo taj Bunar. Vrlo jedna delikatna situacija, ne samo kao glumački izazov, nego i partnerski, je li tako? Ti si u toj seriji igrala majku autističnog deteta i imala si priliku da igraš sa dečakom koji boluje od autizma. Da, nije jedna vrsta. Jedna vrsta, tako se čitalo na ekranu. On je bio prezahvalan kao partner, mnogo je on sladak bio, mislim, moraš da budeš onako čvrst sa njim, ali je on bio poslušan, dobar, rediteljka Maša koja je zajedno sa Igorom to režirala. Ona je isto imala jako dobar odnos sa njim i on je prosto bio nadaren. To je to i ti moraš da se prilagodiš tome, nekom njegovom i vremenu i potrebama i tako dalje, ali to je posebno neko iskustvo bilo za mene. Ali ja inače mislim da ta serija prosto nije dobila tretman koji zaslužuje, možda kad bude se emitovala u nekom drugom terminu, ne u nekom, recimo, bilo je svetsko prvenstvo, evropsko, ne znam, neko, kada se emitovala, i to u neko vreme, opet, kad nije baš ono prime time, ali mislim da ona zaslužuje mnogo, mnogo više prostora. I mislim da kad se snimio, ako budemo, mislim da hoćemo taj drugi deo da radimo, da će i prvi, da obnovi sećanje, da se vidi koliko je to dobro u stvari. Meni, tu je Igor napisao da sjajan kao glumac, ja sam prvi put, znači, čitala nešto njegovo, on je, to su takve lepeza karaktera i tako je nekako demistifikovao selo. Mi smo često pričali o prirodu uopšte, znaš, i to mi je tako nekako zanimljiv ugao posmatranja. I tu su lepeza tih fantastičnih karaktera, gde on kao glumac prosto pisao za nas. Da, glumac koji piše za glumac. I tako, da mi se prvi put desilo da jednu rečenicu nisam promenila, ili da je bila viška na reč.
I to je jako, jako redko. Sad možda je tu imalo strukturalno nekih problema, nekad kad gledaš, aha, ne znam kako se to tačno zove, verovatno bi neki dramaturg rekao, e, dramaturški je to možda trebalo tako, ne znam, dobro, i Nataša Trakulić mu je pomagala u scenariju, ali, ali ti likovi, ti karakteri, to nisam odavno videla. Da. Ja sam prosto uživala. Mi smo često ovdje to spominjali. Skoro celu ekipu smo imali ovdje. Milica Janevski tu također napravila jednu fantastičnu ulogu. Ljuba Bandović kao pop. Je to jedno selo, distopijsko selo. Znači, kako, ne znam, ja možda ti gledala, nisi bio, ali eto, isto da. Je to. Je li ima nešto što sad radiš? Što naprimjer, mi nismo vidjeli, a nekako bi... Biće film Maje Miloš, mi smo to snimili pre godina, ga dugo pokutinu ledu. E, to nadam se, ja baš ne strpljenjem to očekujem, gdje Jovana Stojiljković divna glavnu ulogu igra i Ljuba Bandović i ja smo, on je otac, ja sam maćeha, pošto je to po Peljuzi rađena dramatizacija. I ne znam kada će Maja to tako nekako pažljivo bira, već dugo mi svi više čekali, zaboravili smo što smo radili. Nadam se da je, ona čeka neke, mislim, festivale, prijavljuje se. Ali eto, ove godine će sigurno, sigurno ćemo doživjeti premijeru. To, što se tiče pozorišta, igram sve svoje ove predstave, još Sorele, evo sad isto imamo neku godišnicu. Pa da, od ove nove, mislim da je 50-a, od ove nove, ili tako nešto. Od ove nove ture, da. Kad smo krenuli da igramo, Prah, naravno, što još uvek radimo. Eto i Akademiji. Ne, sad smo prvi put ćemo da igramo Akademija. 28. Dečko koji prodaje tu predstavu me pitao, rekao, posle toliko godina, rekao, može da hoćeš, da imamo ipak u Beogradu negdje, bit će 10. mislim u Akademiji 28. Da. Za one koji ne znaju, to je odmah ispod Slavije kad se krene dole kad spomenu u Željezničkoj stanici sa leve strane. Da, da, Zoran Cvijanović i ja igramo Prah. A šta, sad spremam jednu novu duodramu. Ali ne mogu ništa da kažem, Miloš Đorđević i ja ćemo da igramo to. Hoćeš da izludiš sa njim? On je, sutra nam dolazi. Imali smo čas da nam dođe. Pa to mislim, ja obožavam. Dakle sam čitala taj tekst, kad mi je reditelj ponudio, ja sam samo videla, čekaj da im, ko je ovaj drugi čovjek? I samo mi je Miloš Đorđević, Miloš, samo mi je on bio. I nisam pritom znala uopšte da li reditelj s njim u dobrom odnosu, da li želi da radi. Ja kažem, ja imam samo jedan problem, ne postoji ni jedan drugi muškarac koga ja vidim u ovoj ulozi sa Milošem Đorđevićem. On kaže, ispostavilo se da su oni jako dobrim relacijama. I tako da to ćemo da radimo, neku duodramu. I ono što, ali ne znam još gde ćemo da je postavljamo. I ono što sam dogovorila, to će biti u Narodnom pozorištu, negde recimo u maju premijera, Bože, nije gospođa ministra, nego Sterija. Čekaj. Znači, nije gospođa ministarka, nego je pokondirena tikva. Znači, meni uvek ide Bože, da li što je? Ja sam malo za Magbet rekla Margu. Znači, to je strašno. Znači, pokondirena tikva. A koga igraš, Femu? Da. A znam si kako sam stala poznati. Ivan Milošević. I eto, vidjet ćemo pokoju. Ja sam treća podela, znači nije se postavljala to što je za mene, ali očigledno je pronašla me. Nešto se desilo posle jednog razgovora sa Ivom. Ponovo sam to pročitala. Našla sam stvari koje me zanimaju. Pričamo o tome. Počet ćemo tek negdje u aprilu. Ali ja je već negde polako smeštan u sebe. Divno. Pokušat ćemo nešto. Eto, kako smo zamislili, pa ćemo da vidimo da li će... Baš ću krenuti na jedno putovanje. Pa, ako uspe, uspe, ako ne uspe. Dobro. Ali viš kako se nisam mogla setiti. Nije gospođa ministarka, nego je Fema pokonjivati. Eto, tako da može to da bude... Ne znam, to stvarno ne znam. To ćemo onako otvoreno. Pa znaš li ikad unapred... Ne znaš. Pa ne, ali ovo baš možda, ajde, vidjet ćemo. Ne znam. Meni je ta isterija inače bio nekako meni dalek. Tako i kad mi Iva zvala, rekla je, znam, već je čula od direktorke drame iz Narodnog Moline da sam ja rekao da mene isterija, to ja to ništa ne kapiram. I međutim, eto, tako, našli smo se i sad se radujem. Divno. Kao
radim se tim probama, pa ćemo da vidim. Ja se radujem ovom našem susretu koji smo ovako obavili. I bile su neke tvoje... Hvala za pesmu. A ne, obavili, zato što ona tako priča prostim jezikom, a vrlo kvalitetnim i vrlo slikovitim. Hoće ti kažem, bili su neke tvoje kolege koje sam isto ovako kao tebe sad gledam, vanredni glumci, ali i dobri ljudi. Koje sam ovako gledao sa strane i sve mi sam bio kao u bioskopu i radovao sam se svemu što su izgovorili, jer je sve delovalo kao da pričaju neki vanredan tekst, u stvari su pričali o najobičnijim stvarima. Tako da, volimo te puno, da znaš. Čekaj, samo prije, kada pominješ obične stvari, da ti kažem. Ja onda nekad kažem, bože, što sam ja sad pričala o ovoj emisiji? Ja kao da ne postoji kamera, da kao da ne postoji gledalci i što nije uvek dobro i tako to. Nismo se ništa izdrugali. Ja pričam kao da smo na kafi. Moram da se vratim na prve asocijacije. Nadam se da mi nećeš zameriti. Nataša je imala blizance, dok sam ja, mislim, ima ih i dalje, ali rodila je blizance. Ja sam posle pokupila jednu njenu foru. Ona imala igru sa decom koja se zvala, se sećaš, Mama spava. Poslala sam sto puta, jer kad je mama umorna, čega se mama igra sa decom? Mama spava. Ajmo sad malo spavamo, pa ćemo onda biti ovo mesto. A mama spava. To sam isto pokupila tebe, samo da znaš. Kad smo kod malih i običnih zvara, izvijem, morala sam. Male tajne velikih kuvara, tako se zvalo ono vreme. Male tajne velikih mama. Imam utisak da da si dobro sama sa sobom. Da, pa trudim se. Da, da. Odluka. Tako si nam delovao nam ovdje, gledam i kroz kameru tamo. Hvala ti puno. Nadam se da je dobro svetlo. Jes, kad je čovjek zadovoljan, svako svetlo je. Hvala ti puno za privilegiju da se danas družimo sa tobom.